ide bez povodska i gleda, čime, a ja, što je onaj pas, to vaš pas, mrš mamu ti jebem, moj pas. Čujte se ljudi koji su grubi prema konobarima, prema taksistima, koji su ohuli prema psima lutalicama. To su ljudi čiji sistem vrednosti zavisi od statusa nekoga. To su ljudi koji neće učiniti uslugu nikom ko ne može da uzvrati. Meni je lično odvratno kad neko, kad dođeš u kafić i da se ona arogantna prema konobarici, da drkaš konobara i obratite pažnju kako se ljudi ponašaju prema psima lutalicama, to se najbolje vidi. Čak mi je smešno kad neko ono, pošto imam psa lutalicu koga čuvam, nađen je u ulici, on ide bez povodca kad gledam, čime, a ja, što je onaj pas, to vaš pas, mrš mamu ti jebem, moj pas, stoko jedna. Takođe, odvratno, znaš, kad si izdrgava na konobaricu, pa šta sam ti rekao, ajde me glup, ja to ne razumem. Ljudi kojima moralni kompas zavisi od situacije, ljudi koji menjaju svoje vrednosti u zavisnosti od situacije, to je kancer ovoga društva i to treba izbjegavati. Znači, ukratko, ljudi koji su grubi prema taksistima, konobaricima, a posebno prema psima lutalicama, su govna i njih treba izbjegavati.